Nauka je lepota i radost otkrivanja stvarnosti. Petnica je mesto gde baš može se otkriva, uči i zabavlja. Sa nama je učenica 8. razreda, Ana Mitić, ona je učestvovala u tom programu. Zdravo, Ana, kako si? Dobro, hvala na pitanju. Šta je Petnica prvo? Pa, Petnica je istraživačka stanica gde dolaze mladi ljudi sa željom da otkriju nešto više, sa nekom ljubavlju da saznaju kako sve funkcioniše. Kako si prvi put čula za nju? Pa, za Petnicu sam čula od nastavnice biologije koja mi je spomenula taj program i mene to prosto zainteresovalo. Koji su kriterijumi za upisivanje? Pa, kriterijumi za upisivanje su da čovek, dete koje se upisuje, treba da ima tu ljubav prema različitim disciplinama, da prosto ima želju da nešto nauči i da nije određen jednom stvaru. Znači, kao treba da se gleda različiti aspekti i kako sve funkcioniše. Šta te je podstaklo da se prijaviš? Pa, podstaklo me to taj neki rad u laboratoriji i sve te neke stvari koje Petnica pruža, takođe i neka moja želja da saznam, prosto kao što sam rekla, kako da li si imala tremu da, kad si prvi put išla da se prijaviš? Pa, imala sam tremu, ali to je bila pozitivna trema koja je kasnije nestala. Možeš li da opišeš svoj prvi dan u Petnici? Pa, moj prvi dan u Petnici je bilo, došla sam tamo, onda sam se upoznavala sa različitim ljudima i tako je obično protekao prvi dan u upoznavanju, a već od sledećeg dana smo krenuli da idemo na različite seminare, da slušamo različite predavanja i različite aktivnosti, baš je bilo interesantno. Koja predavanja, radionice ili aktivnosti su ti ostale u najjačem sećanju? Pa, od seminara, od radionica mi je ostalo u najjačem sećanju biologija, biomedicina, hemija, psihologija, elektronika, sve baš lepom sećanju. Onda neke aktivnosti, na primjer Escape Room mi je bila najlepša aktivnost i neka predavanja, prvo predavanje o dizajnu je baš bilo. Da li si upoznala nove prijatelje iz kojih krajeva Srbije? Upoznala sam puno novih prijatelja, na primjer iz Leskovca, Beograda, Kruševca i iz različitih krajeva Srbije. Šta si naučila u Petnici što nisi znala iz škole? Pa, naučila sam to da se sve nauke nadovezuju i da je bitna ta interdisciplinarnost. Takođe sam naučila taj neki lep rad u grupi i rad u laboratoriji, na primer, svašta prosto. Da li je bilo teško da pratiš predavanja ili je bilo zabavno zato što je predstavljeno na drugi način? Bilo je jako interesantno, baš zbog toga što je predstavljeno na drugi način. Uopšte nije bilo naporno ni u jednom trenutku, niti meni, niti nekome ko znam, tako da je baš bilo. Šta misliš da si dobila kao najveću korist iz tog iskustva? Pa, kao najveću korist iz tog iskustva sam dobila, pa, u prevodu sve, zato što je to jako neko lepo, interesantno okruženje, gde se prosto ne osvrću samo na jednu stvar, nego na više njih i ne mogu baš da odaberem neko najbolje iskustvo ili tako. Šta ti je bilo najzanimljivije od aktivnosti? Od aktivnosti koje su nam oni priređivali, Escape Room, tako da, pošto spajali više kao nauka u neku cijelinu, onda smo morali da bi izašli i timski smo radili, tako da je to baš bilo interesantno. Šta ti je bilo nešto što je bilo teško ili najteže? Pa tamo mi stvarno ništa nije padalo teško. Neko je sve predstavljeno na taj lep, interesantan način, tako da prosto ništa mi nije bilo teško. Kada bi mogla na Petnicu opišeš u samo 3 reči, koje bi to reči bile? Pa druženje, nauka i interdisciplinarnost. Da li planiraš da ponovo učestvuješ u nekom sličnom programu? Da, planiram opet da se prijavim u srednjoj školi. Za tada kad se prijavljam se na poseban program i naravno da ću da se opet prijavim. Šta je poručila vršnjacima koji žele da se upišu u Petnicu? Pa poručila bih da se upišu, da uopšte ne čekaju
i da se ne predomišljaju, prosto samo to da urade i ne moraju oni sad da idu na neka takmičenja ili da imaju baš one najbolje ocene. Tu prosto dolaze svi mladi ljudi, deca i tako, koji prosto imaju tu neku želju da saznaju nešto više i Petnica se ne osvrće na ocene ili na neka takmičenja, ona se osvrće baš na tu želju. Hvala ti na tvoje iskustvo, je baš zanimljivo i nadam se da će postaći i druge da se isto upišu tamo. Hvala, ja se nadam.